Aleksa, veliko je zadovoljstvo razgovarati sa mladim nadama kada je nauka u pitanju. Mi smo već jednom pričali kada si se vratio sa takmičenja iz fizike. Kada je fizika u pitanju, ti si, da kažemo, u tvom odeljenju, u tvojoj generaciji možda zaista najbolji. I to se pokazalo na takmičenjima dosadašnjim. Međutim, tu nestaješ. Tvoja sfera interesovanja svakako je fizika pored ostalih i možemo da najavimo jedan seminar koji je pred tobom u narednom periodu. Ajmo da čujemo o čemu se radi, gde će što biti, sa kim i eto te neke detalje. Da, pre svega ovo je naše, moje drugo gostovanje ovde, nakon te fizike i tog prvog mesta na republičkom takmičenju. Evo sad u petak 21. idemo za Petnicu, istraživačka stanica Petnica, gde smo pozvani Matija Stanković, učenik tehničke škole i ja, da učestvujemo na seminaru primijenjene fizike i elektronike, na kojem ćemo imati dve nedelje da radimo na svojim samostalnim projektima koje smo, recimo, sami odabrali. Matija radi detekciju QRS kompleksa, odnosno određivanje nekih bolesti na srcu pomoću obrade EKG signala, dok Srđan Radović iz Novog Sada i ja radimo izdvajanje vokala iz pesme, odnosno dobijemo pesmu i treba da izdvojimo vokal na što bolji način. Ispitivat ćemo neke algoritme i na osnovu toga ćemo pokušati što bolje izdvojimo taj glas i posle možemo da koristimo onu matricu za karaoke ili za nešto tako. Naravno, ovome su prethodili prethodni seminar i ovo je šesti put da idem u Petnicu. Prošle godine sam išao na seminar matematičko-tehničkih nauka. To možemo da kažemo neki nulti nivo jer su 5-6 nauka pomešane i još nismo diferencirani ka nečemu. Dok sam ove godine bio mlađi polaznik seminara primijenjene fizike i elektronike i na letnjem seminaru sam se pokazao kao najbolji, Srđan i ja, i mi smo bili specijalno pozvani na ovaj seminar za starije, dok je Mati još prošle godine bio mlađi polaznik, ove godine stariji, i eto, on je završio taj neki ciklus sa ovim projektom koji će tek da radi. Kaže mi, da li se pripremaš ovih dana za to i da kažemo datum, od kada do kada je seminar? Pripremamo se evo zadnjih 5-6 dana aktivno i ja i Srđan i Matija pogotovo, mada on je trenutno na odmoru, tako da je on sve svoje završio pre vremena. I mogu reći da pripreme baze, pripreme tih algoritama traju veoma, veoma dugo i veoma ozbiljno i u petak idemo, znači 21. jula počinje seminar, a 3. augusta se završava. Šta očekuješ tamo? Pored tog naučnog dela, da kažem. Očekujem pre svega veoma lepo druženje, da upoznam dosta drugova koji nisu bili sa mnom do sada. Znači, tih 18 novih drugara treba da upoznam, novih ljudi koji imaju isto interesovanje kao ja, koji su podjednako uspešni u tome kao ja, pa možda čak i bolji. I, naravno, pored druženja očekujem da naučim mnogo novih stvari, ali pre svega da se zabavim u svemu tome što radim. Možda je rano da te pitam na kraju, da li će fizika biti nešto čemu ćeš se posebno posvetiti u profesionalnom smislu? Planirao sam da upišem ETF, u prvoj godini načeli fizika, elektronika, smer, a u drugoj obrada signala, odnosno signali i sistemi, i planirao da se bavim tom obradom signala robotikom, automatikom, tako da fizika ima neko mesto u mojoj budućnosti. Odlično, želim ti puno uspeha u svemu tome. Hvala ti.